Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrošli u još jedan klip. Ne smorite ljudi da razvalite like na ovaj video, subscribite se naravno na kanal i uključite sve notifikacije da ne propustite niti jedan sljedeći klip ili live. Ja bih da probamo za ovaj video da roknu jedno 2000 lajkova ako želite još internet kafe simulatora na kanalu. I danas svi se moji, kao što možete vidjeti, nalazio se ponovo u internet kafe simulatoru i nastavimo tamo gdje smo stali u prošloj epizodi gdje trebamo da kupimo onaj Bitcoin miner, da zaradimo grdne pare, da se obogatimo, da budemo milioneri ovdje u ovoj igrici, razumeš, da nam Elon Musk zavidi, ako me razumeš. Znači, cepamo skroz na prvi sprat, nema zezanja, to jest na prizemlje dole da odemo u naš kafić. Ajde bre, u naš kafić, žurionicu, jel? Jo, vidi, na 10 klik mogu da pokazujem srednji prst. WTF, zašto ja nisam znao za to? Okej, koji klinac je ova igra? I šta ako njemu pokažem srednji prst? Ništa. Opa, sine, opa! Ništa. Evo ga Vin Dieselu. Ništa. Niko vas ne dira ako pokažete srednji prst. Ajde, dobro. U prošloj epizodi se desilo svašta nešto jako zanimljivo. Dosta nekih teških situacija smo imali sa našim kafeom. Ali dobro. Idemo sada da otvorimo kafić. Znači, trebaju nam pare, a i trebamo da kupimo taj Bitcoin miner. Zapravo, ne znam da li imamo mi Bitcoin minera. Nemamo, ali imamo dovoljno para za njega. Tako da otići ću sada da kupim onaj Bitcoin miner i da vidimo kako to sve funkcioniše. Šta je ovo? That electricity is constantly turning off. These bastards are deliberately close the electricity to take bribes. Aha, aha, znači ako mu damo 200 dolara više nam neće isključivati struju. Ok, to je poprilično dobro, ali prvo bih hteo da kupim te Bitcoin minere, a zapravo ovamo ne možemo da odamo. Znači moramo se ovamo ove druge strane, dobro, dobro. To se nalazi ovdje ako se ne varam da se kupi te Bitcoin mineri, da, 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 to je ovdje. Ok, kupit ćemo jedan BTC miner, uzet ćemo ga i vidimo se gospođo, hvala za dobro. E sad, kako se ovo koristi, iskreno pa... Prvo da kažem, nemam pojma. Znači, stvarno ne znam kako se ovo koristi. Morat ćemo sada da vidimo. Znači, otvaramo ovo. Evo, stavit ćemo ovaj Bitcoin miner. Evo, tipa nekoga... Šta ja znam, nekoga tu. Kako sad? Aha, znači, aktiviramo ga. The code entered was not found. Aha, znači, miner kod moramo da nađemo. A kako da nađem taj miner kodu? Nemam pojma te, bro. Ajmo da vidimo. Pretpostavljam da moramo u onom programu kao BTC miner, pa nađemo taj miner kod ili nešto. Ne verujem da je baš nešto teško. Okay, evo ga, ovdje miner. Aha. Evo vidite, ovdje piše. The code has been used for mining oni, ovo, oni 32V, oni 32V, oni 32V, oni 32V, znači oni 32V, jel' tako? Evo ga, počelo je da radi, ajde vidimo. Including the network for mining, mining verified, evo ga, počeli smo da minujemo. Okej, i gdje se sada nalaze te naše kriptovalute ili šta već, nemam pojma. Uglavnom, to sada radi, ali ajmo da vidimo gdje su te naše parice. Gdje se to možda, imamo dva računa, okej. 20 dolara. Aha, zovu policiju. To je struje košta samo 4 dolara. Pff, WTF. Ok. Znači, ajmo da vidimo kako bre ovo beše. Aha, treba nam kripto. I tu bi trebali sada da imamo kao naše nešto, jel? Ali ne znam gdje to piše, brate, koliko ja imam čega. Portfolio, možda tu. Aha, evo ovdje vidite, ovdje piše koliko trenutno imamo. I sad kad bi ovo prodali, koliko bi dobili? WTF te, bro. Gledajte koliko ovo zarađuje pare, e. Šta? Pa ljudi, ovo je ekstra, brat. A, pa ovo je super stvar. Dobro je što sam ja uzio ovaj Bitcoin miner, ovo je ekstra, baš. Ajmo da otvorimo ovaj kafe. Čekaj. Ovako. Te, bro, pa ovo je odlična stvar, znači WTF. Ne mogu da verujem da se toliko para može zaraditi od jednog Bitcoin minera. Beži, Keru. Beži. Ajde, ajde, mušterije, upadajte u žurionicu, najbolja igraonica na svetu, znači, ne postoji bolja, veruj mi. Evo, ovaj Peaky Blinder, mogu si i dođeš, brate, da vidiš kakve igrice imamo, znači, ono, havarije, imamo jednu igricu koja je simulator bacanja novčića, ali dobro. Elon Musk, je, familio, dođi, ili Vin Diesel, možeš i ti, brate. Mačka nema da plati, tako da mrš mačka nas ne zanima. Evo ga, evo je mušterija, idemo da mu aktiviramo, izvolite, approve. Znači, rekli ste mi, ako ne plate, da uzmete ovo ovdje, razumeš, i istučete ih i dobijete pare nazad. Znači, koliko se ja skonto. Tako da, ono, havarija bebo, žurio sam. Miner radi dalje, tako da GG boys. Šta je ovo? Approve. Hoće više vremena. Nema problema. Znači, platit ćemo 200 dolara ovom bilmezu da nam više ne gase struju. Mislim da je to poprilično dobra, da kažemo, stvar. Iskreno nije puno, 200 dolara. Pa, brate mili, sad ćemo mi to da zaradimo odmah sa ovim Bitcoinom. Znači, to je ludilo mozga, brato. Ja, kripto, portfolio, sell all. Ja, već imamo 72 dolara. Znači, havarija, bebo. Odlično. Evo ga, ovaj je došao da da pare. Što je sad Murija došla? Ne znam, samo je
došla i otišla. Usro sam se tebra, rekao šta je sada ovo je. Sad opet gle kad smo dobili neku kaznu da se saranju. Gle kako se prodaju bitcoinići bato. Široko fumelio. Šta je ovo kavaj? Ajoj neki je tamo beži bre. My cafe, I do not suggest, mrš. Znači šta imamo ovdje www. Da li smo dobili neku kaznu? Nismo, odlično. To je baš super. Evo ga ovo je došao, aprovamo. Znači samo dolazite, davajte nam pare i ono žurio tata. Znači trebamo da skupimo 200 da nam više ne gase struju. U evo ga ovaj bombaš. Jesam vam rekao, vidite da ima ovu kao C4. A ne bi se ja sa time zezo. Ne, nikako. Ovo je super što sad imamo i ovaj pasivan biznis. To je stvarno ekstra stvar. Kao što možete vidjeti, top stvar. Evo ga, davaj pare, 33 dolara. Slabo, ali nema veze. Da vidim koliko imamo na ovom kripto portfolio. Znači prodamo sve, evo ga. Imamo već 200 dolara, znači odlično. Sad gdje se nalazi ovaj, evo ga. Evo ti brate pare, sad nam više neće gasiti struju. Tako da to je super. I sljedeće što bismo mogli jeste da proširimo ovo sve više i više. Znači da dodamo više mesta, da možemo da kupimo. Pa da eventualno možda bismo mogli da kupimo još jedan ovdje kao setup. Ali za to će nam trebati poprilično dosta novca. Ne znam tačno nijakoliko, ali trebat će nam poprilično dosta. Trenutno imamo 29 dolara. Ajde ostavit ćemo taj bitcoin nek se onako malo duže skuplja. Da ne prodamo to sve odmah. Evo imamo novu mušteriju. Zašto svaka mušterija ima, brate mili, ovaj pancir brate kod mene? Znači to mi nije jasno nikako. Ali dobro, ajde. Aj tickets nice, I don't care much. Okej, ovaj nam je dao 3 zvezdice. I like. Like, share i subscribe. Ajmo mi ovo malo dočistimo, brate. Vidite da su već krenuli onako malo da prljaju. Modo nije strašno. Danas je baš ono easy dan. Baš easy, brate. Ali šta si ti, čoveče? Pa koji klinac ti je ovaj outfit, bre? Koliko košta tvoj outfit, a? Da vidimo jel vruće. Nije, čak je hladno zapravo. Okej, čudno, ali dobro. Aha, pa zašto je gledao porniće, brate? Pa dobro. Ajde, davaj pare. Evo, ovaj je zadovoljan. Ja sam zadovoljan, gospodine. Iskren da vam budem. Samo vi davajte pare. Please warm the inside. I want to be warm the next time I came. Aha, kaže da je hladno. Pa dobro, brate, pa. Ne može sad sve da bude ekstra. Trebali bi da dobijemo još jednu mušteriju i mislim da je to to za danas. Da vidimo, imamo i ove kao neke physical i cafe sheets. Evo, ajmo ovo da uzmemo. Tip box. People leave more money in the tip box. Aha, dobro. Uglavnom imamo te kao perk pointse i te gluposti, tako da to je stvarno dobra stvar. Ovaj bata se zaglavio, znači ovdje ne znam šta radi. Gleda u ovaj lim ovdje, ali dobro. Ko sam ja da mu kažem šta će onda radi. Ajmo ljudi, još malo smo otvoreni, uskoro gasimo da znate. Ajde, upadajte. Oho, vidim ti da imaš dobre cvike, znači upadaj brate u žurionicu. Tačno si obučan, znači ko naš logo. Veruj mi brate, znači... Kupi žurionicu, brate. Neće niko dođu u žurionicu. Pa ništa. Zatvaramo onda i idemo da pajkimo. Neka miner tu radi, brapo, razumeš? Neće nam se gasiti struja zato što smo ono kupili. Platili onom beskućniku, iako ne znam kakve veze ima beskućnik sa time, ali ajde dobro. Nećemo da se žalimo, brapo, iskreno. Zatvaramo ovo, idemo gore, idemo da spavamo. Znači, ljudi, nema zezanja. Znači, nema zezanja. Sada smo upali u ozbiljan biznis. Ajde, izgleda da mogu da se kupe kao ti drugi spratovi. Čekajte, ajde dodamo na drugi sprat. Iskreno me zanima da li mogu da se kupe ovi spratovi, to jest stanovi ovdje. Sad ćemo imati. One hour free. Šta je to bre? Aha, ovdje je kao igronica neka. Gle, kako to izgleda. Dobro. Ne mogu da bijem ovog. Ne mogu. Ali eto, ovdje je kao neka igronica, dobro. Ajde, dodajemo na kec. A na kec je izlaz, jel? Da. Ništa, idemo na trojku. Iako ovo nije neka velika zgrada. I ništa, idemo da spavamo. I onda ujutro da se pripremimo za posao. Jel nema više zezanja, ljudi. Mora odmah da se radi. Nema ni da se jede, ni ništa. Odmah ide da se radi. Znači, nema zezanja, brati. Treba da se vrte pare, bre. Evo je Murija. A pazi, što ide tripolonski sve vreme. Opet ovaj nešto traži, a? Da vidimo šta hoće sad. Dude, that's a big fight. Can you bring me 3 baseball bats? Of course. Znači, 3 baseball bats moramo da mu nabavimo. Nije problem, familio, nije problem. Sad ćemo da kupimo 2 odavde. Te ovaj, ovdje se nalazi. Znači, verovatno će nam dati pun klinac para. Ali mislim da ćemo morati jednu po jednu da mu donosimo, pošto mi, ono, nemamo backpack, brat. Ili ja ne znam kako se to ubacuje u backpack. Nemam pojma. Aha, znači nemamo backpack, moramo backpack da kupimo. Find 3 baseball bats. Pa kako da mu dam? Nemam pojma. Ništa, odnesćemo ovaj
baseball bat tamo kod nas. Možda samo to trebamo da urodimo ili nemam pojma ni ja. Stvarno nam, ne znam. Uglavnom ostavit ćemo to tamo. Pretpostavljam da moramo da imamo onaj backpack. Verovatno, najverovatnije. Ajmo da vidimo koliko smo zaradili para sa kripto. Miner tu i dalje radi, odlično. Znači, da vidimo koliko smo zaradili para od bitcoina. Opa, bato, gle. Dve, koje parice, sine. To mi reci, to mi daj. Znači, otići ćemo samo, možda, nemam pojma. Zapravo, zatvorit ćemo ovo. Idem samo da vidim koliko koštaju oni rančevi i to da stavimo više tih zezancija. 475.000, znači 475 je ovaj najjeftiniji. Dobro, to sada znamo, znači trebat će nam taj ranac kako bismo poneli te, da kažemo, palice. Ništa, otvorit ćemo sada radnju, rabi nam parice. Znači, upadajte u najbolju igronicu. Znači, kupi žurionicu, brate, veruj mi. Najbolje ono cenik kvaliteta upravo ovdje imate. Ste me čuli, bre? Nema korone, nema ničega. Znači, ono, full pričica. Evo, čak i kjerovi vole tu da spavaju i ono, baš full priča, brate. Joj, ali ovo onaj SQC, brate. Da. Ladno su uradili SQC-a, gle. Zašto mene nisu ubacili u igru, bre? Smradovi jedni. Kako da ti dam 3 komada? Pa da, moram da imam, brate, ranac, jebi ga. Ne mogu nikako drugačije. Evo, ovi sedaju, ustaju. Zašto niko neće da uđe u žurionicu, bre? Niko ne voli da igra igrice. Eto. Okej, ovo i dalje majnuje. Ništa, to nek majnuje. Znači, ostavit ćemo do kraja dana neka majna, pa ćemo onda tek da prodamo. Aha, morao sam možda da dođem do toga, pa zato nije ni, dalje kao nije bilo aktivno, nemam pojma ni ja. Možda zato niko nije dolazio, BMT sepete. A možda, evo. Evo, ova mušterija nam je nešto nije srećna. Ali da, moramo definitivno. Zašto svi gledaju purniće te, bra? Ne razumem. A, već gotova. Pa bome, brza si, devojko. Iskreno. Baš si brza, brat. Idemo da očistimo ovo ostalo. A dobro, samo to je bilo. Ajde malo da vidimo sa sprejom da li je, da bude, razumeš, full pričica. To je to. Znači, treba nam poprilično dosta novca zapravo. Aha, kaže da ima virusa. Opet virusa ima. A daj, bog te mazo. Ajde da prodamo ovo bitcoina što imamo $325. Znači, polako imat ćemo za ranac još malo, što je super. Trenutno nemamo nikakve račune, to je odlično. Ajmo da vidimo koliko koštaju stvari za novi setup. Znači, za još jedan setup, ono, bit će setup, da kažemo, full jednostavan, bez ikakih nekih džiđa-biđa. Evo, imamo novu mušteriju, koliko sam vidio, to je Elon Musk opet. Ajmo. Evo, izvolite. Gde se pre nalaze ovdje stolovi, čoveče? Ne mogu stolove da nađem. Evo ga, desk. Znači, najjeftiniji je $328, ako se ne varam, da, $328. Ovaj oči izgleda još da cepa, može. Evo, brišemo viruse i normalno da se zapalilo, normalno. Pa ja ne mogu da verujem. Zapali se komp Elon Musk, boli ga dupe, brate, on ovdje nešto, kakluje nešto, ne znam ja šta radi. Dobro, ako je tebi lepo, brate moj, i meni je lepo, pravo da ti kažem, neću da se žalim. O, nećeš, đubre, jedno je, neš. Evo ga, ovaj je došao da mi da pare, hvala za dobro, cepaj. Kako je hteo ovaj, jao, đubre jedno. Hteo da ukrade, ali vidio sam ga, smrad jedan, neš, opa, more beautiful girls come, I'll increase the score, 5 zvezdica mi dao, široko familio, šta imaš više da increaseš, brate, pa do koliko to ide, do 10, oooo, nema sprdnje, brate, opasna priča postala, majke mi, daj da ovo prodamo, $464, jo, ljudi, pa mi možda imamo dovoljno, možda imamo dovoljno za ranac, čekaj, idemo brzo da kupimo ranac, brzo, ko basolji, ne, fali nam $10. Nemoj da me zezaš, brate. Da mi fali $10. Pa ja ne mogu da verujem. Jel imamo novu mušteriju? Imamo opet Elon Musk. Dobro, Elone, brate, šta radiš ti? Da, bre. Ova Elon, najčešća mušterija kod mene, brate. I ono više kupiš ovi, brate. Tako, sve je čisto, sve je tip top. Mačko moja. Sugar honey, dečko moj. Alo, mrš mi bre sa poseda. Mogu da uđu samo ovi koji će da daju pare. Šta on radi? Kao igra igrice, a ne znam nija. Ovo igra Skyrim, šta je ovo? Gle što mu piše FPS ovdje gore. Kako su ovo dobro napravili te bro, ne mogu da verujem. Alo bre, ti majmune, sa bombom. Sad ćete sa ranim, znači sad ćete sa ranim. Gdje je nesto? Evo ga, sad ćete sa ranim, dođi vamo bre.
Pam! Aha, ti ćeš meni sa tim C4 da uništavaš sve. Bre, koliko ovaj ostao na kompu? Pa ti ćeš dobre pare da mi daš, a? Samo ti cepaj Skyrim, sine. Što s mene tiče, možda igraš celu noć. Ja ti neću zabraniti. Sad ti meni daj pare. Da imamo za ranac. Hoću ranac, bri. Ranac, bri. E, a što ovaj prodaje ovdje, brate? Su ovo neke jabuke, neke apple. Ne, ovo je nar, brate, neki. Imamo nar i imamo neke... Što je ovo? Nemam pojma, brate. O, evo ga. Davaj pare. 111,1 dolar. Lola, brate. Mislim da ima još vremena da dođe još neko, ali idemo samo da prodamo, znači, sve što imamo ovdje. Da, evo, došla je nova mušterija. 643 dolara. Široko, familio, široko. Ovo će bude samo 30 minuta. Šta mi je dao? I recommended you to buy a fan. Okej, brate, mislim, polako, polako. Prioritet nam je sada da zaradimo što više para, da imamo što više tih setupova, pa ćemo onda i da proširujemo i da kupujemo klime, zajebancije. Evo ga, pobežu ovaj, gle, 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 gle. Gde ćeš, bre, sunšu ti poljubim, dođi vamo, bre. Bam! Ne, pukla mi je, pukla mi je. Uf, jedva sam ga prebio, te bra. Malo falilo da me ubije. Gle, što ovaj drugi došao da me bije? Nije, zbagalo se možda bilo. Oj, čoveč, usro sam se. Mislim da je to to, da ćemo da gasimo gronicu ili nećemo, nemam pojma. Ajde, ostavit ćemo za sada, pošto ima još kao vremena da dođu. Zašto čujem mačku ovdje unutra, te bra? Nemam pojma, znači. I prodat ćemo bitcoine i onda ćemo da kupimo onaj ranac. Ali da, a da, pa meni je zatvoreno, okej. Pa šta se ja čudim što niko ne dolazi, ono zatvoreno, bravo, Đur. Evo, prodat ćemo sve ovo, 704 dolara imamo, znači, široko, familio. Široko, nema šta. Znači, sljedeća investicija nam je definitivno da kupimo onog garda. Znači, da može da nam čuva igronicu, da ne mogu ovi bombaši da uđu unutra, da mi napere sranje. A mi ćemo kupimo ovaj backpack ovdje. Uzet ćemo, kako to sad, šta, mećem ga tu, a? Aha, imamo dva mesta kao. Okej, dobro, dobro. A da vidimo ovdje kako ovo možemo, aha, znači tip box. Tip box još nemamo, ali ajde, stavit ćemo za tip box, a? Da, evo. Sljedeće što ćemo da kupimo je taj tip box. Mada mislim da ćemo uskoro imati dovoljno para za tako nešto. Ali uglavnom idemo da spavamo, familio. I mislim da smo poprilično dobar posao odradili. Mislim, stvarno nema zezancije kod nas i kod žurionice. To ima, brate, da postane najjača igronica u gradu, ja sam ljudi to rekao, znači, nema zezanja, bre. Idemo da pajkimo. I, peoplesi moji, to bi bilo to što se tiče od ovoga videa, nadam se da ste uživali, ako jeste, ne zaboravite da razvalite like, share i subscribe na kanal, a mi se, peoplesi moji, vidimo u nekom sljedećem klipu ili live-u. I da ti je veliki pozdrav!